Evo, bio je to pravi ritam, čini mi se, za ovaj vruć tropski letnji dan, kako biste se možda malo razdrmali u svojim domovima ili na radnim mestima. A ono što, o čemu ću pričati u narednih 10-15 minuta sa svojim gostom je takođe jedna prava manifestacija za ove dane, posebno zato što se odvija na reci Gradac. Sa mnom je u studiju Milan Jovanović, poznatiji kao Ciga. Dobro jutro i dobro nam došli. Koji je u organizaciji Kotlićijade Gradac, manifestacije koja već sa nekom ozbiljnijom tradicijom. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, dobro vas našao i hvala vam što ste pozvali ovaj put. U međuvremenu sam zaključio da ste se vi kao televizija preporučili, iako nismo o tome razgovarali, kao medijski sponsor cele ove naše priče, jer ovo nije prvi put da ovde govorim upravo o tome i hvala vam unapred. Pa evo, lep je povod, a sve lepe povode volimo da podržimo, naravno, ne zbog sebe, već evo, zbog naših gledalaca, kako bi znali na pravi način i u pravo vrijeme šta se to dešava u našem gradu, gde otići, šta posetiti. Pa evo, Kotlićijada na Gradcu je pravi događaj koji treba posetiti. Zašto? Pa naravno ne zbog mene, sve u svrhu i promociju i ekološke priče u vezi sa Gradcom i njene promocije u smislu da je čuvamo i negujemo onako kako je priroda nam dala, a Kotlićijada traje već, zapravo ovo je šesta godina, ali peta po redu, obzirom da 2014. godine se nije održala sticajem nesrećnih okolnosti, jer su tada, a sa pijetetom to govorim, imali nesreću da izgube živote naši uvaženi članovi koji su od početka ove manifestacije bili u organizaciji. I spomenut ću njihova imena, ako to nije sporno. Može. Žarko Grujičić, bokser čuveni, Mića Stojanović Milomir, ex-direktor Valjevske pivare, Milisav Jevtić Rora i Toma Marinković Stoća, koji su učestvovali od prve ove manifestacije koja se održala na Gradcu 2012. godine. Sve kažem u svrhu promovisanja Graca i tog prostora tu koji je do te 2012. godine bio neuređen, jedan zapušteni prostor, zakorovljen, a svojevremeno smo, to ponavljam sada, iako sam to govorio i prošli put na vašoj televiziji, zahvaljujući pokojnom Berku Saviću, smo mi kao deca, kao klinci, izvlačili šljunak iz reke i pravili taj plato. Da kažemo samo, evo, da bude jasnije gledalacima, reč je o platovu kod mosta na Gradcu. Platon je meander iznad Gvozdenog mosta, velika površina ravna, koju smo mi zapravo veštački napravili pre 40-ak i kusur godina, animirajući nas pokojni Berko Savić. I umeđu vremenu se rodila ideja, da se taj prostor zove Berkova plaža ili Berkov nekakav park. Naravno, bilo je otpora takvim idejama i inicijativama, međutim, već je to zaživelo i sve češće se u Gradcu spominje Berkova plaža, što je meni veliko zadovoljstvo, jer sam tog čoveka znao kao velikog entuzijastu i velikog borca da se od Gradca napravi neka bolja i čistija sredina nego što je bila dok on nije počeo da se bavi tim. U svakom slučaju, to je sada još dodatno uređeno. Grad je uradio tu parking, sredio malo tu obalu, tako da to sad zaista onako još... Pa dovedeno je u red, u svakom slučaju dovedeno u red onaj jaz koji je bio zapušten, ali ja lično delim mišljenje velikog broja ljudi u Gradcu da to nije baš najsrećnije rešenje, obzirom da je od jedne površine koja je nekad neko pravi, uložio sredstva i trud da napravi taj jezero, da pretvori u jednu banalnu priču kao što je parking. Parking je mogao se napraviti na nekakav drugi način, ali svejedno, novi urbanisti vjerojatno drugačije razmišljaju i neka mi ne zamere što sam danas ovako pitao. Postoji valjda neki projekat i plan grada, pretpostavljam, onda nisu radili bez tih izmjena. Ne, pa naravno, ne smije se ništa raditi na gradskim površinama bez nekakvog odobrenja, pre svega dozvole, a naravno i projekt. Ali ja govorim generalno da neke stare vrednosti kakve su bile, taj jaz i to jezero dole. Da, ali jaz je imao smisla dok je postojalo jezero dole, niže sad njega godinama nazad nema. Pa imalo je smisla, ali ja govorim da je i jezero trebalo revitalizovati i renovirati i tako dalje. Jer je to bilo, svojevremeno bila priča da će se ono renovirati, da bi to trebalo bude oko Valjeva, kao što se inače govori o tim nekim
jezerima, po planinama i tako dalje. Ali ajde, sada pričamo i o nekim drugim stvarima, sad, obzirom da je para uvek malo i da za takva rešenja. Evo imamo sad ponovo ovu branu gore. Pa srećom i ta brana i ova najnovija na Anatemi koja je napravljena nedavno, a i ova postojeća već 20-ak i kusur godina za koju se žestoko borio i pokojni Berko Savić i naravno u to vreme valjevske opštinske strukture su svesrodno pomogli da se ta brana napravi, jer je taj deo tu bio, obzirom da je vode, da su velike vode razrušile, bilo ono postojeću staru branu sa koljem i prućem, bila je ruina praktično. Sada je to jedna brana koja ima smisla. Lepo kupalište koliko vidim, da. Lepo kupalište, pa najveća vodena površina trenutno u samom gradu je upravo na toj brani. I naravno, ja bez lažne skromnosti moram da skrenem pažnju sad na ovu našu Berkovu branu, koja je postala jedna od najbližih kupališta i plaža u gradu. Ima najava da će ta brana da se očisti, pošto je trenutno mulju do samog vrha brane, ja mislim. Pa, sudeći ponovo koliko sam ja mogu da pročitam u našim sredstvima informisanja i da čujem, to je sledeća faza na Gracu koja će se svakako raditi u toku ove godine, a rađena je pre 20-ak i kusur godina, nakon, Bog te pita koliko godine, tu je bilo više mulja nego vode. Bojim se da nije i sada ista priča da ima više mulja nego vode, a šteta je naravno da takva brana mulje ima, ako pogledate malo bolje. Vidi se, dakle, mulje do samog vrha brane. Svakako će morati da se očisti. Ali evo da se vratimo mi na našu Kotlićijadu. Dakle, Berkova plaža kod metalnog mosta na Gracu, da kažemo odmah na... Šta je zamišljeno ove godine, da li isto kao i ranijih godina, ili će biti nekog novog sadržaja? Pa, sadržaj manje više uglavnom isti. Nije takmičarskog karaktera, znači neće tu biti nikakvih podela, nagrada, medalja, kao što je bila prve godine, kad smo 2012. godine mogli da nađemo neke sponzore za tu vrstu manifestacije. Biće čisto, kažem vam, poruka promovisanja Graca kao čiste, zdrave, ekološke sredine i da ljudi, upoznajući se i na ovakav način o Gracu, u buduće više vode i paze i o higijeni i onome šta ostali za sebe kad provedu lepo vreme na njemu i tako dalje. Kao što rekoh, nije takmičarskog karaktera. Tu će biti nekoliko ekipa već... Jer imate prijavljenih, ima prijavljenih da bome, a ja ću spomenuti jednu koja svakako zaslužuje ovako da se posebno istakne, to je ekipa NIS-a Srbije. Ljudi koji u Valjevu rade i zaposleni su, ali su uspeli da animiraju i svoje kolege iz Šapca i Loznice, pa će i njihovih drugova i prijatelja biti u gostima tog dana, tako da će samo njihova gužva napraviti i popuniti prostor. Dakle, biće među opštinska saradnja. Spomenuo bi naravno, ali neću govoriti imenom i prezimenom firmi, jer je javno preduzeće. Oni imaju isto sjajnu ekipu ovdje iz našeg okruženja, iz našeg komšiluka. Brojnu ekipu koji su tamo i najveseliji i najgrlatiji, ali sjajni momci. Pa muzika se uglavnom, znaš, pojavi nepozvana, ali čim se čuje ovako kao što se sada čuje, da će biti, uvek se pojavi neko od tih momaka koji znaju da svira i tako dalje. Bude to uvek lepo. Bude lepo i veselo. Kad počinje, kad se dešava? Pa ideja je da u 10 sati počinje ono potpaljivanje u vatri. Nedelja 11 ili tako bi, u 10 sati, prva koja dođe. Prva posle velikog posta ovog Petrovskog. Zato je i pomerena ona do jula. Inače, uvek se ova manifestacija održavala u prvoj dekadi juna. To je nedelja 16. da kažemo. Danas je 12. A da, pardon. Pardon, bila je ideja. 16. nedelja, dakle, dobro. Sjajno. Do sada se uglavnom događalo u prvoj dekadi juna. Međutim, sada smo taj termin pomerili pre svega zbog posta, a i zbog toga napravili smo kompromis sa turističkom organizacijom Valjeva koja je svoj gastrofest pomerila iz jesenjeg perioda termina u ovaj prolećni, zato što je to bilo sabijano posle one čvarkijade, pa smo onda mi ovo pomerili za mesec, maltene dana unapred. Tako da tokom cijelog leta negde ima kotlića i može da se degustira. Neki kotlića se događa i moći će li da se opuste uz kotlić. I naravno hladno pivo. I moram spomenuti to, naravno, da je ove godine turistička organizacija doduše skromno nas pomogla logistikom, doduše podržala i tako dalje, ali ne nekim velikim, kako se zove, učešćem, obzirom da oni imaju neku manifestaciju koja se održava ovog vikenda i na Divčibarovu. Tako da se nadam da će ove godine biti jedana od najmasovnije od svih dosadašnjih pet održanih
koje su se održale kod Kotlićijade u Gracu. Šta se sprema, je li ovaj, bitno šta se sprema u Kotlićima ili pa, po izboru sama, ekipa? Sam termin naziva celima Kotlićijada, znači slobodan izbor je učesnika šta će ko kuvati i šta će ko spremati. Tu pored Kotlića gde će biti pasulja, gulaša, ribljih fiš, paprikaš i tako dalje, i onih koji će praviti roštilje, peći meso i šta ja znam, svakakvih lepih jela i delikatesa će biti tu, a naravno kad bi smo mogli da obezbedimo i nekoga ko bi sponzorisao i neku vrstu nekih osvežavajućih pića, moram spomenuti da tu učestvuju i ovo društvo mladih istraživača Valjeva, redovno svake godine. Vladimir Mandić Manda, tako je. Oni su sjajni. Svaki put i kad smo organizovali i ove trke, Gračanski kros, koji već 17 godina živi u Valjevu, svaki put bi uzeli učešća u organizaciji, pomažući, kujući čajeve tim momcima i devojkama koji gore strče i tako dalje. I unapred im se zahvaljujem. Da. Evo, pomenuli smo dakle i roštilj i kotliće, sve to podrazumeva neko ognjište, vatru, velike su visoke temperature, 40 stepeni, čak možda i više od toga na suncu. Da li ste prijavili manifestaciju u vatrogascima? Manifestaciju prijavlja mesna zajednica iz kancelarije mesne zajednice, njihov taj službeni deo. Ali ja se nadam da, pošto ni do sada nikad nije bilo takvih incidentnih situacija, ljudi su uglavnom ozbiljni i vode računa svemu tome, a u krajnjoj liniji na samoj smo reci, pa ako se nešto Bog zna desi. Naravno, šalim se, ne sme da se desi. Neće se desiti, naravno, nadamo se. Uglavnom, vode će se računa o tome. U svakom slučaju. Pa to organizuju zapravo kod svakog tog kotlića organizacija ozbiljnih ljudi koji znaju šta radi i čime se bave. Tako da ne sumnjam da će to biti sve regularno. Što se tiče, evo da kažemo, organizacije žitelja Graca, u principu to je u organizaciji stanovnika Graca, ovo dešavanje, hoće li biti još nešto slično tokom ovog leta? Pa tokom ovog leta u ovoj organizaciji, a ja moram da spomenem da je organizaciju počela i još uvek održava jedna grupa entuzijasta kojoj pripada i moja malenkost. Samo inicijativno, kasnije se uključila i mesna zajednica, ali govorim ne u nekom smislu da bude neki veliki pomagač i organizator, ali svakako im hvala jer taj protokol koji objašnjava sve ovo i sugeriše da je to ozbiljna organizacija, iza toga stoji mesna zajednica. Šta će biti u ovim periodima, ne znam. Nadam se da leto nećemo provesti do tečničke večeri ovako bez nekakvih događanja, ali Gradac nema ideju do sledeće, recimo, Gračanske trke krosa koja počinje negdje u aprilu mesecu. Dobro. Recite mi, hoće li, s obzirom da je cilj propagiranje ekologije i očuvanje Graca, neće ostati smeće za vas? Ne, taman posle, to sad ni do sad nikad nije desilo. To upravo jeste poruka cele ove priče da pored ovako velike organizacije, uslovno rečeno, bez lažne skromnosti, tu bude recimo 50-60 ljudi. To nije mali broj ljudi koji tu tog dana manipulišu, ne ostane nikad nikakva priljaština. E, i samo još jedan detalj, to vas molim da i vi skrenete pažnju na to. Obzirom da je Vidrak, javno komunalno preduzeće, pre izvesnog vremena pokosio travu i korov, ali da još uvek nije sklonjeno to. Ja apelujem da umeđu vremenu to urade. Nadam se da im to neće biti veliki problem, obzirom da su velike većine. Manifestacija je u nedelju. A manifestacija već za 4 dana i nadam se da će oni biti kooperativni. Pretpostavljamo. Dakle, rekao smo nedelja, počinje u 10 časova. U 10 sati potpaljivanje kotlića. Rok trajanja manifestacije nije ograničen, naravno uz svakako apelovanje svima koji budu učestvali tu da vode računa upravo o ovome što ste vi spomenuli malo pre, to je da paze na vatre i požare i naravno da ništa iza sebe ne ostavlja na mestima gde su se bavili kuvanjem i tako dalje. I poziv je otvoren za sve Valjevce, ne samo one koji su se prijavili, dakle svak može da svrati. Samim tim što na ovaj način promovišemo tu celu priču, znači da je otvoren za sve slobodne građane ove naše čaršije. Pa i šire, obzirom da nam dolaze ljudi iz Šapca i tako dalje. Naravno. Hvala vam najljepše na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, dakle, dobre ideje za ovaj vikend, gde provesti vruć dan. Pretpostavljam da će biti vruće kao i prognozama, verovatno. Da, pretpostavljamo.
Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam što ste me pozvali i u buduće nas pozivajte. Ja se nadam da će se održavati sa idejom da ovo već počnemo da prepuštamo nešto mlađim ljudima sa više energije koji će možda i bolje ovo znati da organizuju.